I pozdrav ljudi, stiglo nam je novo izdanje emisije WhatsApp, vaša omiljena emisija o poznatima samo na Red TV-u. Naše poznate ličnosti nikada ne miruju i kod njih se stalno nešto zanimljivo dešava. Šta je to ovog puta bilo, pogledat ćete u narednim minutima. Moje ime je Ilija i krećemo. Ekipa WhatsAppa ovog puta bila je na otvaranju jednog salona lepote u Beogradu. Tamo su bile brojne poznate ličnosti, a mi smo ih pitali kako se oni to neguju, koji su im omiljeni tretmani i šta za njih znači lep muškarac i lepa žena. Na otvaranju smo salona. Šta je za vas lepa žena? Za mene je lepa žena negovana žena. Jedino je to lepa žena i sve žene su lepe ako vole sebe i malo učine, znači da budu negovane, da budu čiste i uredne. Ne mislim samo na žene, nego i na muškarce. Meni je to lepota i naravno lepota je dobrota. Lepa žena je svaka žena koja je srećna i zadovoljna, koja je nasmijana i koja ne mrzi druge žene. Lepa žena je negovana žena i srećna žena. Sve žene su lepe, ali ukoliko nisi srećna, ne možeš da sijaš. Misliš da ne može iako je tužna, ali da sija ipak nekako? Pa znaš da fizički, naravno, fizički lepa žena, ali znaš, toliko smo svi različiti, toliko smo svi lepi na svoj način, mislim da je lepota u stvari ono što ide iznutra. Naravno, ne treba da izađem kao kreten iz kuće, ali što mi se često dešava, ali meni je najbitnije da sam srećna. Za mene je negovana žena, čista i okupana žena, bez preterano šminke, mirišljava, izmazana kremicama, malo botoksirana, malo hialuronski dorađena, to je negovana žena. Uglavnom, čisto sređeni nokti, higijena, čisto, uredno. Kako se vi negujete? Mene neguju oni. Ja se inače ošte ne negujem, samo me oni neguju. Pa ja sam malo za neku klasičnu vrstu nege. Ja volim prirodan izgled kao žena, volim više malo nešto nepravilnije nego onako pravilno kako prave sada da je moderno. Nega kao nega u vidu krema i svega u skladu sa godinama koje žena ima, koje nosi. Znači, ne možeš neko sa 20 da ima negu kao žena koja treba, kao ja, 40 i kusur. Ja sam kasno generalno počela sa negom, negde tek oko 30, imam zahvalnu kožu, tako da... E pa baš kod ovih ljudi se negujem, Goksi me često šminka, a Bilja je zadužena za moje lice. Pa znaš šta, ja scensku šminku mi stavljaju na moje lice od moje 6. godine i onda baš mi je teško da opstanem čista i zdrava i onda non stop moram da čistim lice, da hidriram lice, ništa ja to posebno ne radim, eto samo ta hidratacija lica je konstantna, dobar san, zdrava ishrana i pre svega, eto, na primjer, jedan tretman koji volim da radim to je PRP, onaj vampirski tretman, to je plazma, krvna plazma. Izvadi se krv moja i ta plazma se ubrizga i onda budeš lepa i negovana. A negujem se, imam botoks, hialuron, imam sve sam uradio. Ja se prvo negujem iznutra, to je ono najvažnije, a to je da vodim računa šta unosim u svoj organizam, izuzetno mnogo treniram, a onda valjda kad si iznutra neguješ, onda ta sva blistavost izađe s polja. Tako da ja volim da se šalim kad me pitaju kakve anti-aging tretmane koristiš, ja kažem prvo anti-aging iznutra, pa onda sve ostalo. Tako da, kad je reč o tim tretmanima za negu lica i o svemu ovome što nudi ovaj salon, ja to sve radim u Dubaju. Imam ovde jedan salon u Beogradu gde mnogo volim da radim te tretmane, to je kod mojih prijateljica Sanje i Tanje. Sve ostalo idem u Dubaju i tamo radim sve druge anti-aging procedure. Tako da, eto, to je to. Mnogo mi se sviđa kako sve ovo ovde izgleda. Tako da, ja sam neko ko se profesionalno mnogo šminka, tako da se privatno skoro uopšte ne šminkam. Sad sam se sama našminkala, sad imam ove naočare. I snimala sam do kasno, tako da, eto, to je to. Ja moram da ti kažem, do skoro sam se negovala bekutanom. Ali svaka žena, i mislila sam da je ono u fazonu... Manje više su me uvijek nervirale kao žene koje se stalno nešto mackaju i tako to. Ali kada sam prešla 30-u, shvatila sam da definitivno svaka žena posle 30. godine mora, ako ne misli da izgleda kao da ima 50, znači mora da se neguje. Tako da ja naravno već dugi niz godina dolazim u drugi njihov salon Biju,
ovaj, i stalno mi stavljaju neke tretmane, više za hidrataciju i to. A kako negujete dušu? A pa dušu negujem zajedno sa svojom porodicom i prijateljima, u druženju, razgovorima, u čitanju, u gledanju omiljenih televizijskih serija, filmova, tako da, eto, i naravno odmor. Idem kod psihijatra već 4 godine. Pa mislim, ja idem na neku vrstu duhovnog, ne znam kako se to sad zove, da sad ne objašnjavam. Zdrava ishrana, zdrav život koliko god to moguće, to je jako bitno jer se sve odražava na koži, kosi, u pogledu i tako dalje. Pa, preporučili su mi zato što imam tu izuzetno veliku količinu stresa, dakle, strašno mi se uključi taj kortizol, da počnem sa svakodnevnim meditacijama 5 do 7 minuta. Ranije sam to upražnjavala, ali sada zbog velike količine obaveza te moje misli samo lutaju, nikako da se fokusiram. I vežbe disanja koje su mi preporučili, što zdravstveno, što inače, da moram to svakodnevno. 5 do 7 minuta meditacije i vežbe disanja, tako da je to ono što sada planiram, da se samo tome posvetim. Sad je kraj televizijske sezone, uskoro završavam snimanja i onda ću samo na tome da radim. Tako da verujem u te stvari. Treba voditi računa, ali nikada preterivati. To je negde moj cilj kada ja vodim računa o sebi. Od što se tiče lica, to je uglavnom mezoterapija i te neke invazivne metode, naravno tretmani neki, jel, hidratacije i ostalo. Što se tiče kose, tu sam vrlo neodgovorna. Zapravo ja sam jedna od verovatno retkih žena koja voli baš malo vremena da provodi u salonu, tako da imam svoje nokte, uglavnom samo lak, jednom u 2 godine stavim onaj gel lak i onda to bezuspešno prođe, tako da kosa, Gog si vodi računa o tome, ali se ne farbam jer me mrzi da dolazim svaki mesec. A lep muškarac? Moj muškarac je lep muškarac. Lep muškarac pa moj muž. Pa Negovan. Znači, kad je Negovan, meni je svaki lep. Ja mislim da je lepota muškarca uopšte nema veze sa širinom ramena i sa bojom kosi i očiju, nego sa onim što iz njega, kako zrači, koliko je spreman da čini sve kako bi me osvojio. Znači, ja pre svega cenim ambiciju, harizmu, duhovitost, to je meni najvažnije. Isto puno hijalurona, botoksa, čisto u treningu, zdravo, to mi je nekako za mene negovano. Pa to je, ja mislim da je najosnovnije, ništa to ne treba, ne volim preterivanja u tome, ali da vodi računa, čistoći. Nisam baš za to, ako mislimo na izdepiliranog muškarca od glave do pete, mekan, znaš, pa ja uvek kažem 100 puta, ne bih mogla tako da nađem nekog baby face, imala bih utisak da će da mi kaže ubole si me brkovima. Mislim, ja njega, ne o meni. Tako da, više sam ja za onaj, naravno da bude uredan, da mu bude čiste ruke, zubi, kosa i to, ali nešto namacka, nalicka, nisam baš za to, ne. Neki omiljeni proizvod, šminka ili nešto drugo? Ja imam jedan puder, ali ne znam, možda će biti reklama koju koristim, to je jedan kameni puder, to je onaj Sensai kao bronzer. I ja, to je jedini puder koji koristim i jedina vrsta koju koristim, i to vrlo retko zbog ovih flekica uglavnom, koje imam i ove pegice koje su mi prirodne. To je to, sve ostalo, ja tako kupim karbin boju, neki sjaj, dobijam na poklon, To pegice su sad in, imam ih i ja. Da, pa ja sam se gibala, da si se i ti rodila, ja isto. I svi pokušavaju kao što to ne skineš, ja kažem, ljudi, to ne može se skine, ja sam se rodila s ovim, ovo nema veze sa suncem, tako da, Sa pevačicom Višnjom Petrović razgovarali smo pre njenog nastupa na jednom predstavničkom splavu. Govorila nam je o novoj svoj... Sa pevačicom Višnjom Petrović razgovarali smo pre njenog nastupa na jednom predstavničkom splavu. Ona nam je govorila o svojoj novoj pesmi Kida bivša, kakvi su joj utisci i kakva je ona kao bivša, a kakav je njen trenutni emotivni status, pogledajte u narednom prilogu. Što baš tako, druga blokiraš baš tako jako, ispod pojasa sad znam da pala sam na... I pozdrav ljudi, evo nas sa Višnjom Petrović na konzulatu. Višnja, čao, kako si? Ćao, ja sam savršeno, nadam se da tako izgledam. Izgledaš više nego savršeno. O, hvala, potrudili smo se. Pesma Kida bivša konačno izašla, mi smo bili na snimanju spota, videli smo kako je to izgledalo. Ja sam malo učestvovao, tako je. Ajmo ovako, prvi utisci kakvi su.
Pa prvi utisci su, mogu da ti kažem, iznenađujuće dobri. Mislim, daleko od toga da nisam to očekivala, ali onako, ljudi su baš lepo odreagovali, baš mi je legla pesma i muškima i ženskima, mogu da se pohvalim. Reakcije su, dok nas ne pojedu ovi komarci, totalno. Vidiš da reaguju komarci. To je to, pa to je to svi. Da, sad kad krene kida bivša, pokidaće i komarci nas. Mene se očekivalo nešto vrcavije, ali ja sam se jednostavno pronašla u ovoj pesmi i baš sam zadovoljna, stvarno. Kako je Višnja kao bivša? Moraš da nam kažeš nešto. Kako si kao bivša? E pa, onako... možda ti kažem da je Višnja mnogo veća kidalica kad je u vezi nego kad je bivša. Odmjena. Da, da. Ima Višnja svoje faze i kad, znaš kako mu ujo jedan komarac sada za nogu. Ima Višnja, za ljude, ima kida, kida, da. Ima Višnja faze i kad je tužna, kad je bivša, ali trudim se, to sam jednom u jednoj emisiji rekla, da se trudim da završim ljubav tek onda kad prebolim. Ja prvo prebolim u vezi, pa onda završavam, tako da ne bude bolno. Nisam imala neke sad stresne rastanke da je bilo strašno. Sad te prekidam, ali tvoja prva, nije prva, ali tvoja pesma, izvini, Gade, kaže ključevi od stana po tvom autu klize. Zato te pitam, jesi imala neka te momente? Malo sam se zanela. Nisam. Nikome nije još ovaj na taj bes onako baš naterao. Trudim se onako da biram muškarce koji u meni neće izazivati taj neki bes. Bilo je, naravno, kad sam bila klinka, ali nikad nisam imala to. Kad naš dolazim na stan, lupam, ali nikad ne znaš od budale šta možda očekuješ. To je dobro rekla. Višnja, tvoj emotivni status, kakav je? To sve zanima. Ja sam večito zauzeta. Večito zauzeta? Da. Dobro, to je lepo. Znači, nažalost, ljudi ako su se ponadali da je slobodna, Višnja je zauzeta, ali dobro, ono, imate pravo da gajite nade. Ako ništa drugo, vezi sam sa samom sobom konstantno. Vrlo uspešno, vrlo uspešno. Eto, čuli ste, pa vi sad nagađate otprilike šta je i kako je. Šta me isto zanima, ti si neko ko se pre svega ovoga bavio glumom. Zanima me kakva je sad tu situacija? Da li planiraš možda nekad u nekoj situaciji da se vratiš nekim glumačkim, ono? Pa ja nisam planirala, ali je negde gluma ponovo našla mene. Opa, znači bit će nešto... Skoro sam u jednoj, nadam se da će biti, dobila sam ponudu, ja sad ako dođe do ostvarenja, čeka se odobrenje financija kao i svuda i uvek, tako da eto, ako dođe do toga, bit će jedna vrlo interesantna tema o kojoj su mi zabranili da govorim. Biću ne pevačica, nego pevaljka i mogu da kažem da je tabu tema kod nas, a vidite kako se dešava. Višnja, evo ovde imamo priliku, konačno tvoj nastup nakon duže vremenske pauze. Kako se osjećaš povodom toga? Osjećam se super, jedva čekam da izađem na binu. Imam malo tremu, mogu ti kažem, jer prvi put večeras, prva pesma kojom počinjem nastup je Kida bivša. Opa, to će biti i voljela bih da vidim, da, eto kako ljudi reaguju i koliko im je ovaj... koliko im se sviđa pesma. Nadam se da su već imali priliku da nauče. Imali su dosta vremena da nauče pre nego što su došli, tako da se nadam da će biti. Jedva čekam da vidim tu reakciju, prosto imam taj... Tako sam imala se Izvini Gade i sa Čovjek pravi. Kad... Listo sam malo komentare ispod tvog klipa, tačno ispod spota za Kida bivša, dosta se pominje... Si vidio kako se grebemo u tuđu nesreću da se proslavim, a? Ja to ne bih rekao, ali pominju se da dosta komentari vezani za Ivanu Aleksić u cijelu ovu aktuelnu priču. Da. Šta je tačno se desilo to? Šta je tačno istina? Ja sam jutros... Jeste vas uopšte poznajete? Da, mi smo jako dobre druga. Ja sam zapravo porodična prijateljica Nenada i Ivane. Bilo je nekih priča da je ona trebala da bude u spotu, da je pesma posvećena njoj, pa šta je na kraju istina? Ne, to što je ona trebala da bude u spotu, to nema veze sa tim što je pesma njoj posvećena. Ja nisam apsolutno sugerisala tekstopiscu šta da peva, šta da piše. Kada je stigao tekst, ja sam je nazvala, naravno pustila je pesmu i kažem, čovječ, ovo kao da je pisana pesma za tebe. Tako je prosto ispalo. To smo nas dve negde konstatovali. E, kasnije je spot trebalo da ima totalno drugu radnju, koju nismo ostvarili u ovom, nadam se da ćemo u drugom, u kojoj je trebalo da igra 10 mojih prijateljica, dobrih između ostalo, pošto se ona svrstava u tih 10, trebalo je da igra i ona. Tako da vidim da su tu ljudi malo onako pogrešno shvatili. Ja da sam želela da se grebemo o tuđu nesreću, da se grebemo tu priču, ostala bih u priči. Ja sam u trenutku kad je ta priča bila najaktuelnija se povukla iz razloga jer sam ja njihova zajednička prijateljica i smatram da je jako ružno da iznosim tuđu intimu i tuđu privatnost, ako smo već, naravno, da. Prijatelji. Da li ti spremaš nešto novo, jer smo mi željni da. Još nove muzike? Dobila sam ponudu za jedan duet. Opa. Da, znači da već sam muško, onako... Muško, žensko? Muško. Opa, znači da sam već na ovoj sceni onako stabilnije, malo da sam neki korak iznad kad su me zvali da radim duet. Još pesmu nisam čula, prosto danas smo kontaktirali. Snima se još jedna pesma, dobila sam ponudu za još jednu pesmu sa interesantnom temom, tako da se nadam da ćemo sve to realizovati. Znaš, ja ne volim da izbacim nešto tek da bih izbacila, volim da to studiozno sa mojim radiomesu uradim onako baš kako da. Treba i da pesma nađe put do publike.
I ljudi moji, stigli smo do samog kraja i današnje emisije. To je bilo to od mene za vas. Mi se gledamo sutra u novom izdanju emisije WhatsApp sa mojom koleginicom Saškom. Ona nam je spremila razne aktuelne vesti života poznatih. Ostanite uz Red TV, pratite naš ad portal i slušajte Red Radio. Vidimo se, čao!